Poštovani gledoci, pratite vesti televizije Braničevo za dan ponedeljak, 10. maj tekuće godine. Na samom početku, kratak pregled današnjih vesti. Povodom dana pobede, položeni venci na spomenik palim borcima u Drugom svetskom ratu u Petrovcu na Mlavi. U opštini Malo Crniće obeležen dan pobede. Kučevo obeležilo dan pobede nad fašizmom. Uručene nagrade najuspešnijima na fotokonkursu Castrum Tucanijada 2021. U galeriji Krug otvoren 15. prolećni salon Ulupa. Povodom 9. maja, dana pobede nad fašizmom u Drugom svetskom ratu, u Petrovcu na Mlavi u gradskom parku položeni su venci na spomenik poginulim borcima. Naši utisci su takvi da mi smo od države totalno zaboravljeni. Za 22 godine nikad nas niko nije pozvao. Sada prvi put učestvujemo. Mnogi od nas smo bolesni, nemamo prihoda, delove tela nemamo, znači vrlo u teškoj situaciji smo. Pa hvala vama što ste došli da zabeležite ovo. Moramo da pokrenemo akcije da bi pomogli našim veteranima, pošto smo nevidljivi i od države, i od opštine, i od svih. Danas je dan sećanja, da kažemo samo nešto o tome. Koji su to utisci koje vi još uvijek nosite sa sobom? To su teški utisci, to nije za televiziju, to je nam možda se priča. To su utisci koji mi sami proživljavamo noćima, ne spavamo, posttraumatski ratni sindrom imamo, većina nas i nevidljivi smo države i nikakve primanja, ni jedan dinar za 22 godine nismo dobili, čak ni jedno nas nisu ni pozvali, niko. Ako isključimo današnjicu, gde je i kad je najteže bilo? Najteže bilo i 98. i 99. 99. je bilo teže zato što su bili avioni. Nas su na Morini i Košare napali 6 brigade 9. aprila. Nas je bilo vrlo malo. Međutim, mi smo trebali da izdržimo 7 dana, mi smo izdržali do kraja i tu smo prevarili najveću svetsku silu i nismo izgubili rat. Slava palim borcima, našoj braći. I nema više šta da kažem. Samo još da kažem da bi bilo lepo da država malo utiče na nas i da bar nas vidi, da nam pomogne bar za lekove, ništa drugo. Jer 99% nas smo invalidi, a nemamo nikakva primanja i u veoma teškoj smo situaciji. Sad po ovom novom zakonu smo stavljeni kao socijalni slučajevi. Mi nismo socijalni slučajevi, mi smo borci. Veterani u celom svetu, kad se kaže veteran, stoji se mirno. Kao i u Moskvi, i u Parizu, i u Londonu, i u Americi, čak i na Kosovo. Hvala vam puno. Pretpostavljam je da je za vas koji ste bili na Kosovu i uopšte u bilo kom ratu u ovoj našoj Srbiji, bivšoj Jugoslaviji, svaki dan težak. Kada su ovakvi datumi, kada se bude sećanje, kako izgledaju vaši dani? Pa ovaj dan je lep. Vidiš, evo živi su me, ima tu živih. Sad se sećamo nekih koji nisu živi. Država je takva kakva je. Ja sam već rekao, imali smo tu neku priču o tome. Ja sam možda nešto previše pričao o tim stvarima. Evo, Jadan je rekao neke bitne stvari za jako kratko vreme, te neki haiku koji ja ne umem da radim. Znaš. U principu, ne postoji udruženje tog tipa koje se bavi samo ratom 99. ovde kod nas. Ne znam koliko ih ima u Srbiji, ja to nisam nešto ni pratio, pravo da ti kažem. Nisam nešto ni član i nije nikakav problem da u sklopu nekog udruženja ili nešto budu ljudi koji bi radili za ljude koji su ratili, mnogo je ljudi koji su ratili 99. godine. Iskreno da ti kažem, verovatno je najviše funkcionalnih, odnosno živih, među nama koji smo 99. Ako ćeš tako, u principu svi su na neki način invalidi, da li su fizički ili psihički, imaju PTSP ili, kao što kaže Jaša, fali ljudima organi, bukvalno nije preterivanje, lekovi, što je nešto osnovno, država. Onaj ko je odgovorna za to bi morao da obrati pažnju na to. Sad mi apelujemo na ovaj način, kažem, nego u nekom doglednom vremenu mogu to da se uradi i mi nameravamo to da uradimo.
da osnovimo ovde jednu grupu, jednu, da sakupimo neke ljude koji su bili od 99. dole. Ja sam bio 15 meseci, ne znam koliko je odavde ljudi bilo 15 meseci na Kosovo, evo Jadran recimo je tako. I ja, pošto sam bio vojnik, i da se radi na tom, na tome. Ja ne bih, kao što rekao Honda, negdje da pričam o tim nekim ratima 90. neke, to je Gera već rekao, to su ljudi koji su, prosto ja nisam bio u tome i ja o tome ne znam ništa. Mislim, znam, odrastao sam u to vreme, ali ja mogu da pričam o ratu 99. i mogu da se zauzem za ljude koji su se borili tada. I mislim da je vreme, krajnje vreme, zato što prosto za te ljude više nema vremena. Odnosno za sve nas koji smo tu. Ja sam eto u dobrom stanju još uvek. Održao sam se, evo vidiš Gogi, čovjek ima problem sa, znači ima ljudi problem sa šećerom, sa ovim, oni imaju, zbog tih nekih psihičkih problema. Mislim da bi to moglo se, to nisu neke stvari koje su trebali da se prepusti slučaju, zato što se to pustilo tako da traje, to se trošilo vremenom i došlo je do toga do čega je došlo. Ljudi su u lošem stanju zato što nije bila adekvatna briga, prosto moraš nešto održavaš kao i auto. Tada ste bili deca kada ste ratovali, danas kada ste odrasli ljudi i kada se osvrnete, koje rane više bole, da li one unutrašnje ili one spoljne? Mislim da više one unutrašnje. Ljudi su sa psihom otišli. Mislim, svi su otišli u Srbiji sa psihom, to prosto su okolnosti takve, u svetu. Ali kod nas posebno, zato što smo mi tako podnevni, mi smo prosto izloženi tim stvarima i nekako nas vole, neki čudan način vole da pucaju na nas. I eto, mi se tako borimo. Mislim da je psiha kod ljudi koji su bili na ratištu prosto rasturena. Ljudi ne znaju gde se nalaze. Znači, to je jako, jako teško. Ja znam da je svima teško i da je to sad globalni problem u ovom trenutku na svetskom nivou. Mene ne zanima svet, ja pričam o nama ovde, ali to bi moglo da se reši, pa vrlo prosto. Znači, to su neke osnovne stvari koje bi morale da se urade. Znači, mora da se pomogne ljudima, to su borci, svuda toga ima. Na Kosovu, ta UČK koja se borila protiv nas, ima pomoć države. Za tu njihovu pomoć države su grasali Srbi. Znači, to je, što se mene tiče lično, to je sramota, baš me briga ko će to tako kako da gleda. Ali dobro, u svakom slučaju, to nije njihova krivica. I svaka im čast na tome. Oni se brinu za svoje veterane, brinu su i Hrvati, brinu su Amerikanci, bez obzira što ode u zaliv pa pobiju na 10.000 ljudi, vrate se, nastave da jedu kokice i to je sve super. Ali mi to nemamo, mi tu... Ne, eto da nije takvi neki ljudi, eto i Gera, ja ne znam, na neki način, pa prosto je tako, pa moram da kažem, jeste tako, čovjek se bori, piše o tome, prikuplja podatke i to sve imate, ali to, mi nalazimo na neki zid. Nisu ni ti ljudi koji sad, ne optužujem ja sad jednu vlast ili ovu nas, prosto je tako kod nas, neke stvari se jako brzo zaborave, prosto se zaborave. Koliko je važno da ih pamtimo? Pa jako je važno, zato što to može da se desi sutra, znaš. To može da bude neko, možda i bio neko tvoj ili tvoj. Prosto neke stvari moraju da se pamte. To je u našoj krvi. Mi moramo to da zadržimo, jer mislim, šta smo mi ako to ne čuvamo? Važno je da se pamte da smo 19, protiv 19 zemlja i nismo izgubili rat. To je važno da se pamte. Pobedili smo najveću svetsku silu. Da nas nije bilo, danas bi vam ovde šetali NATO vojnici. Hvala lepo. 1991. sam otišao kao golobradi mladić da branim ovu našu zemlju, pošto sam verovao u sve to, verujem i dan danas, iako sam optužen i osuđen, ali mene nije osudila moja zemlja, osudili su me neki ljudi koji trenutno vode zemlju. Ja imam samo jednu zemlju i kad bi ponovo bilo sve, ja bi opet prvi uzeo pušku i otišao da branim svoju zemlju. Kakav je vaš status danas kada je u pitanju ta optužba? Pa, kakav, živim kao senka, kao utvara, jednostavno ne mogu da se pomirim s tim. Svaki dan iščekujem kad će da mi pošalju poziv za izdržavanje kazne.
Dve kuće je moja majka i moja familija su prodali da bi platili advokate, od države nemam nikakvu pomoć, ne radim, bolestan sam, imam malu bebu. Šta da vam kažem, ja sam živio i radio 13 godina u Švajcarskoj, tamo su me bukvalno kidnapovali, trebao sam da budem isporučen Bosni, ali hvala našoj državi i svim ljudima koji su uspjeli da se izgore da budem izručen Srbiji. I koliko znam, ja sam jedini koji je optužen za takvo delo da se brani sa slobode. I hvala im na tom. Nemate zaštitu od države, nemate zaštitu od advokata danas. Šta očekujete u budućnosti? Pa, šta očekujem? Ako dođe do toga da moram, a borim se još uvijek da ne odem, ja ću časno i pošteno otići da odslužim tu kaznu kao što sam se časno i pošteno borio na Kosovu, u Hrvatskoj, u Bosni i na svim ratištima. Ko može da vam pomogne u ovom situaciji? Pa ja ne znam, presuda je doneta pravosnažno i jedino predsjednik države da me amnestira ili šta ja znam ko. Sad se spremamo da pišemo o Kasacionom sudu žalbu pa će da vidimo. Ne znam. U jako sam teškoj situaciji i psihičkoj i finansijskoj, u svim aspektima. Kad pogledate oko sebe, svoje meštane, svoje građane, koliko oni razumeju to što vi pričate? Koliko imate razumevanja od strane, ne samo vlasti, nego uopšte okruženja? Pa teško je to. Mi svi ratnici koji smo bili na ratištu imamo te psihičke probleme ili postratni sindrom. A neki od nas tad konzumiraju i alkohol, onda nas nazivaju ili ludacima ili pijanicama. Veliki značaj je da imamo podršku od porodice, od naših bližnjih, jer porodica je najbitnija. A država i okruženje skoro da nam ništa nisu pomogli. U mom slučaju meni par pojedinaca i to je sve, ništa. Povodom obeležavanja Dana pobjede u Malom Crniću položeni su venci i odata počast svim poginulim borcima u Drugom svjetskom ratu. Na spomenik palim borcima vence je položila opštinska delegacija koju je predvodio predsjednik opštine Mališa Antonijević. Na glavnom gradskom trgu u Kučevu održana je prigodna manifestacija povodom Dana pobjede u okviru koje su položeni venci kod spomenika narodnom heroju Veljku Dugoševiću. Svečanosti su prisustvovali predstavnici opštinskog rukovodstva na čelu sa predsjednikom opštine dr. Ivanom Rajčićem. Povodom prazničnog fotokonkursa Kastrum Tucanijada 2021. u Mega Vivi u Petrovcu na Mlavi uručene su nagrade najuspešnijima. Ja te iskoristila bih ovu priliku da čestitam Saški na šeravno osvojenom prvom mestu i naravno se zahvalim svim takmičarima i na učešću i ove godine. Stvarno je, da kažem, i ovaj konkurs protekao odlično. Imali smo preko 800 šera, što je za nas jako bitno, da jeste bila svrha naravno da obradujemo mališane i sve naše kupce povodom Uskrsa, ali isto tako i da se promovišemo, što da kažem smo donekle i uspjeli. Pobednice tu sa nama. Ja se nadam da ćemo sljedeće godine da se vratimo tradicionalnoj Tucanijadi, da se svi ovdje okupimo u dvorištu Mega Vive i da onako naši najmlađi odmere snagu. Još jednom da se zahvalim svim učesnicima. Ja se nadam i nekom novom fotokonkursu, pošto vidimo da su naši kupci zainteresovani i da im se to jako sviđa, tako da eto, mogu da očekuju svašta od nas u budućnosti. Čestitamo i u naše ime i u ime Kastruma na osvojenom prvom mestu. Da li si se nadala nagradi kada si se prijavila, odnosno kada si objavila svoje fotografije? Pa iskreno nisam, znači baš sam, bila sam možda očekivala sam možda četvrto mesto, ali prvo nisam uopšte, nisam ni sanjala da ću biti prvo mesto. Je li bilo teško da odabereš fotografiju za kojom ćeš učestvovati? Pa nije, znači ja svake godine isto, znači tako ofarbam jaja i ajde slikam za sebe i kad sam videla na Kastrum stanici da se organizuje nagradna igra, ja sam slikala i pokušala sam da ispadam. Koji je ovo po redu put da učestvuješ? Drugi. Drugi put. Da li si na prethodnom konkursu osvojila neko mesto? Nisam. Da, izbog toga nisam ni sada očekivala da ću biti neko mesto. I kakav je bio osjećaj kada si saznala da su pobednici? U šoku. Znači, ono, nisam mogla da dođem sebi. Baš sam se oduševila. I kako si proslavila Uskrs? Super, sa porodicom i baš ovako ekstra. A imaš li možda neku caku da otkriješ našim gledalcima kako da, eto, tako lepo farbaju jaja? Pa caka je u domaćim jajima, baš ima dve domaće jaja i caka je kad su domaće jaja, polešu se primi boja, da.
Da li imaš biciklo ili je ovo prvi u tvom vlasništvu? Prvi u vlasništvu. Tamo ćeš sad vožnjom bicikla moći da sagoriš kalorije koje si nabacila tokom praznika. Da, baš tako. Da, sada evo, lepo vrijeme ide i tamo ću iskoristiti nagradu maksimalno. U galeriji Krug u Petrovcu na Mlavi otvorena izložba pod nazivom 15. prolećni salon udruženja likovnih umetnika Petrovac. Večera smo posle dužeg vremena, zbog ove pošasti koja je spopala ceo svet, pa i naš Petrovac na Mlavi, imali prilike u galeriji Krug u Petrovcu na Mlavi da prisustvujemo 15. prolećnu salonu udruženja likovnih umetnika Petrovca na Mlavi. I na zidovima ove divne galerije videli smo neka vaša dela. Koja su dela izložena u galeriji i koja je to tehnika kojom se koristite? Pa to su dela koje su nastala dosta godina unazad, koje su tako eto čamila, nisu bila pripremljena ranije za izložbu. A tehnika uglavnom kojim se ja najviše u zadnjih godina služim, to je ulje. Ulje radim na kartonu sad prevashodno ili na lesonitu. Pre sam radio na platnu, uglavnom platna koje sam dosta davno nabavljao preko poznanika iz Holandije. Kad je to ponestalo i odgovarajuće talensoverne boje, i onda sam prešao na domaću proizvodnju. Pa to nije baš sasvim zadovoljavajuće, ali pošto su nas braća Kinezi okupirali sa time, onda sam se preorijentisano nabavljam ovdje u njihovim prodavnicama i zadovoljan sam, može da se uradi. Nema potrebe za nikakvim ranijim novim pripremama, nego možda i gdje se radi. A najviše radim na platu. Zašto? Recimo, akvarele sam radio ranijih godina. To je jedna veoma teška tehnika, da kažem. Mada kažu mnogi, sad to je ono mazanje sa vodinim bojama. Nije. Ta tehnika ne dozvoljava popravku ni prepravku. Znači, potez koji su radili ne može se ponovi, niti može se prekrije nekom drugom bojom. Kod gvaša i kod tempere to je već moguće, a naročito kod ulja. Kod ulja možete da slikate danas jedno, sutra dan da pređete drugo, da se osuši i idete dalje. Zato sam se nekako mi najviše leži to sa uljem i to radim godina. Tako da sam impozantan broj tih slika uradio. Uglavnom, opšte poznato, već ponavljam se, da je to sve plasirano. Kao što ona ciganka za onu bundu, kako došlo po nabavnoj ceni, tako je ovo, ja kako sam uradio, tako sam i dao. Mi znamo da vi volite svoje slike da poklanjate i ja lično imam na svom zidu, moram da se pohvalim, na svom zidu u svom stanu imam vašu sliku koja je meni izuzetno draga i sa jako lepom posvetom je. Sve slike koje ste poklonili do sada su numerisane i upisane u nekoj svesi u kojoj su ruke otišle. Pa odlazilo i sad ja ne mogu da nabrojim. Ja sam napravio čitav jedan, kako bih rekao, popis tih ljudi u vazdušnom redu. Pa kod nekih ima i po 30 komada, negde ima 10, negde 5, kako gde. Uglavnom, najveći deo je ovde, uglavnom u Petrovcu i okolini, ali ima ih i po velikim gradima. Imalo, recimo, počeo od Rijeke, pa imalo ih i u Titogradu, pa u Skoplju ima, pa u Nišu, i Beogradu, Novom Sadu i tako dalje. Ali to su više slike koje su odlazile putem preko prijatelja, vidjeli pa došli. Ja imam jednu manu, iskreno da vam kažem. Kad na izložbi neko zastane malo više puta je pogleda, ja pitam jel ti se sviđa, on kaže da, ja kažem nosi je posle kad izložba bude gotova. Da znam da stanem pored vaših slike jer se meni podjednako svako od njih sviđa. Može, onda ćete vi biti evidentirana kao moj redovni, počasni gost na izložbama. Imamo prilike na zidovima galerije u Petrovcu na Mlavi da vidimo slike i naše dugogodišnje prijateljice. Prijateljice naše privatno, a i prijateljice naše televizije. Nama je čast i zadovoljstvo. Što će posetioci galerije Krug imati prilike da vide ukoliko je budu posetili? Pa evo, 15. prolećna u salonu Ulupa. Počastvovana sam i sada, kao i svaki put. Zaista mi je veliko zadovoljstvo što sam deo ove priče. Posetioci će moći da vide raznolikost, lepotu, umetnost i ono što smo mi, likovni umetnici Petrovca, ovog proleća uradili. Koje naslove nose vaše slike koje su izložene? Ovog puta to su nazivi Razne žena ili Razne žena i Istina. Jer šta smo mi umetnici nego tragaoci za lepotom i istinom? Odakle inspiracija za
razneženu ili razneženu? Iz života, iz ljubavi, iz svakog trenutka, iz dobre energije, iz želje za trajanjem. Koja je tehnika koju koristite prilikom slikanja? Razne tehnike, a kad su konkretno ove dve slike u pitanju, ulje na platnu. Nedavno ste dobili i još, čini mi se, najlepši status u svom životu. To je status bake po drugi put. Da li stižete sada od unučića da slikate? Da, upravo ste. Ovaj status bake, on prosto ne može ni da se poredi sa bilo čim. Dakle, bata dečaka od 2,5 godine i baka devojčica od nedelju dana. I to nema konkurencije, ali što se tiče mog vremena, mislim da mi dan i noć traju duže od 24 sata ili ja to tako spakujem. Ne znam da li imam vremena, ali znam da ja moram da slikam i da pišem. Da čujemo kako nas vreme očekuje. Poštovani gledalci, pratite vremensku prognozu televizije Braničevo. U utorak 11. maja pravo letnje vreme, tokom cijelog dana veoma sunčano i vedro sa temperaturama od 16 do 27 stepeni. Pripremite letnju garderobu svetlijih boja, sunčane naočare i zaštitne kreme sa visokim zaštitnim faktorom. Flašica vode se podrazumeva. Pratili ste vremensku prognozu. Hvala vam na pažnji. Još jedan kratak pregled današnjih vesti. Povodom Dana pobede položeni venci na spomenik palim borcima u Drugom svetskom ratu u Petrovcu na Mlavi. U opštini Malo Crniće obeležen Dan pobede. Kučevo obeležilo Dan pobede nad fašizmom. Uručene nagrade najuspešnijima na fotokonkursu Kastrum Tucenijada 2021. U galeriji Krug otvoren 15. prolećni salon Ulupa. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti televizije Braničevo. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program.